Kojuć. Evo ja ću, rekla si mi da ne voliš zimu. Kemal Malošić. Okej. Okay. Ti počni, hajde. Zvao sam te, nisi tela doći. Želeo sam da krenemo tamo, gde se led od poljupca topi. Rekla si mi da ne voliš zimu. Da li ti tamo? Ha? Što je ono iza kuga? Ko je? Ne vidim ništa. Dobar ti. Šta? Kamera.